Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Naša večerašnja gošća, osim što spada u red najlepših žena, još je i olimpijska vicešampionka, evropska i mediteranska šampionka. Od evropskih medalja ima još dve bronze. Srebrne medalje osvaja na mediteranskim igrama i univerzijadi, sa koje se vraća okićena i sa još jednom bronzom. Dobitnik je majske nagrade najvišeg sportskog priznanja u našoj zemlji. 2016. bila je nosilac srpske zastave na otvaranju olimpijskih igara u Riju. Odnedavno u novoj ulozi potpredsednice Sportskog saveza Srbije. Večera sa nama Ivana Anđušić-Maksimović. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, pozdrav svim gledalcima i vama ovde u studiju i hvala puno na poziv. Hvala vama što ste se odazvali pozivu. Evo, čuli smo i za najnoviju ulogu, odnosno najnoviju funkciju koju ste dobili. Sigurna sam da ste puni ideja, puni planova. Jeste, ova ekipa je nešto, da kažem, mlađa i sam poziv Davora Štefaneka onako upriličio meni veliku čast zato što smatram da treba mladi onako sa svojim idejama da budu prisutni i da pokušavaju da nešto na neki način promene i doprinesu. Tako da je i naša ideja slična. Trudimo se da eto promovišemo sport, kako rekreativni, tako i naravno profesionalni, što eto neki od nas su i dalje u profesionalnom sportu, neki su se povukli, ali opet kažem, zaista onako lepa ekipa, lep sklop ljudi, ima tu naravno i starijih, iskusnijih, tako da verujem da ćemo imati stvarno dobre rezultate. Lepa ekipa, vi maksimalno doprinosite tom delu. Hvala puno na svim komplimentima također. Vi ste jedna divna žena. Meni jako drago i čast što sam sa vama. Hvala vam puno. Hvala vam evo još jednom i hiljadu puta ću ponoviti za sve one radosti koje ste nam upriličili, pogotovo vi kada je ona olimpijada 2012. u pitanju u Londonu. O tome ćemo posebno ovako da pričamo sa posebnim naglaskom i sa posebnim zadovoljstvom. Ali pre toga, naravno, pre te medalje i pre tih olimpijskih igara, moramo da se vratimo malo kako je sve do toga došlo. Nekako je bilo logično da uz tatu Gorana, koji je vrhunski šampion u ovom sportu, on je olimpijski šampion, i mamu koja je takođe veoma uspešna bila u streljaštvu. Bila jako uspešna, da, dok nije dobila mene jako rano sa 22 godine, baš koliko sam ja imala kada sam osvojila olimpijsku medalju. Tako da je ona svoj život, da kažem, dalje posvetila meni i mom bratu, a tata je bio taj koji je nastavio da niže uspehe i da osvoja ovaj medalj. E sad ovako, bilo je nekako logično, s obzirom, pretpostavljam da ste stalno bili uz njih po tim dvoranama, i nekako je bilo logično da krenete tim putem. Međutim, vi niste krenuli tim putem na početku, ako se ne varam. Bilo je jako, da kažem, teško i bila sam jako teška, da kažem, osoba. Devojčica tada. Ili da kažemo živahna. Živahna jako, mnogi kažu i vrcko, tako nekako umeju da kažu. Mene streljaštvo od samog početka jeste privlačilo, jeste me zanimalo, prosto odrasla sam u tom sportu, znala sam sve ljude, putovala sam stalno i s tatom i sa mamom i nekako, naravno da sam želela da probam, ali posle probanja nekako nije to meni baš leglo onako kako sam ja mislila da bi. Baš zbog toga što sam bila jako, i dalje sam jako temperamentna devojka, osoba i nekako više su me privlačili ti neki sportovi sa loptom, sa trčanjem, sa skakanjem. I baš kažem, imala sam dosta sreće da moji roditelji jedne sekunde nisu to niti forsirali, niti se trudili da mene pošto potu uvuku u streljanu, već su mi stvarno ostavili prostora da ja probam sve što mene zanima i sve što želim i da na kraju odlučim. Bilo je to dosta ljubavi, tenis je onako bio, da kažem, moja neostvarena neka želja, ali, kažem, eto, posle svih tih isprobanih, da kažem, prilika i sportova, odlučila sam da se vratim u streljaštvo i od samog starta sam imala
ogromnu podršku kako porodice, tako i svih prijatelja u streljaštvu koji su želeli da meni obezbede što bolje uslove kako bi ja što pre mogla da pokažem koliko i šta mogu. Tako da su rezultati od samog početka krenuli vrtoglavo da rastu i nekako ja mislim da ta slava i ta putovanja i ta druženja nekako su nadomestili tu neku moju želju za nekim više dinamičnijim sportom. Aha. I sad ja moram da se malčice vratim. Ono što je interesantno, od svih sam očekivala, ali nisam očekivala da ću naći podatak da ste bili zainteresovani, da je vaša također velika ljubav bila fudbal. Da. Ne. Ili jeste? Fudbal, pa bila je velika ljubav do pre par godina kada je to postala košarka. Ali obožavala sam i kao mala onako da i sa društvom u parku igram fudbal, ali to je onako postalo ozbiljno kada sam se učlanila u klub i kada sam krenula da treniram. Da. Tako da tata je bio jako uzbuđen, već je spremao da kupi kopačke i to sve da se sredi. A mama je bila, nikad nije bila protiv, ali prosto kao kako moja ćerka, moja princeza da se bavi fudbalom, pa ne ide to zajedno. Ali eto, ne znam, posle ja mislim 3 mjeseca da su djevojčice počele onako da odlazi iz kluba i to se nije održalo. I eto, tu su negde te neke moje, da kažem, strasti ostale, ali i kasnije, sve do kraja srednje škole, stvarno sam voljela da igram fudbal i uglavnom sa dečacima. Sa dečacima, normalno. Da, obožavala sam da pimpujem, to je bilo takmičenje ko će više, ko će duže u stvari da uspe. I ono kad im kroz noge provučete, a oni u depresiju odmah, jel? Tako da, bilo je svega i svačega. Stvarno kažem, jako sam voljela, jako mi nedostaje to neko vreme, ali sada sam, eto, prebacila se, što se kaže, na košarku, tako da mi je košarka sad onako pored streljaštva centar sveta. Tako je, iz više razloga. Iz više razloga. O tom razlogu ćemo pričati također malo kasnije. Okej, okay, važi. Kao što ste već i sami napomenuli, nekako su odmah krenuli rezultati da se nižu. Tako. Jeste, ja mislim da je prošlo nepune 2 godine, već sam ušla u juniorsku reprezentaciju i onako, prosto to meni se bilo normalno. Nekako, nije to se meni išlo lako, ali koliko sam radila, toliko sam dobijala. Aha. I što mi je bilo sjajno, jer prosto ako se trudiš, super je kad vidiš odmah rezultat. Tako je i bilo i stvarno kažem da nije bilo tih ljudi koji su pomagali da imam najbolju pušku, da imam najbolju opremu, roditelji na sve strane, jer streljaštvo nije uopšte jeftin sport. Potrebno je dosta ulaganja i svaki deo opreme to košta, ne znam, nije ispod 1000 eura. I vi kad to sve sklopite, to stvarno bude neka ozbiljna cifra. A moji roditelji nikada nisu bili nešto jako imućni, ali stvarno su se trudili onako sve i što je tata i na svoje ime i na svoj uspeh uspeo da napravi. Sve onako prebacio na meni. Stvarno ja kažem, i neki njegovi sponzori koji su bili, sada su moji i nekako me gledaju kao svoju porodicu. Prosto super im je što je to. Pa znaju što od porodice Maksimović mogu, samo šampionski, je li tako, da očekuju? Pa eto, ajde da kažemo tako, hvala puno, ali stvarno kažem da sam i na taj neki način imala sreću. Tada je i mama počela da radi u klubu u kojem sam ja počela kao trener i onda smo zajedno krenula da sarađujemo. E kako je to kad je mama trener? Joj. Je li mama mama ili je mama trener ili je mama mama trener? Mama je probala da bude trener i to je bilo onako, ćerko, molim te, zovi me na streljani, Miro. Ja kažem, ok mama, ne brini. I onda kad nešto treba mama i ona... Prosto nije, to je bilo jače od mene, nije bilo moguće, jednostavno ona je meni mama kako god se okrene. Tako da smo probali jedno par mjeseci, ali ništa od toga. Bilo je jako turbulentno, zato što je ona isto jako temperamentna i nekako slične smo dosta. Ali ja kažem, pored svih, da kažem, i sukoba, i ja kao tinejdžer i ona kao žena koja hoće najbolje za svoju ćerku, prosto napravile smo neki balans zbog toga što me zaista najbolje poznaje. Znala i kada da uspori, i kada da mi da pauzu, i kada da zgazi gas. Tako da je onako stvarno znala dobro psihološki da me pripremi za sve što dolazi. I jako mi je bilo žao kada smo posle Londona prestale da sarađujemo. Ona je imala neke privatne probleme i prosto se umorila. Onda je došla tata na scenu. I to je bilo onako malo čudno jer su skroz drugačiji i tata onako
jeste... Ko je više strpljenja imao sa vama? To me niko nije pitao i prosto, ne znam, mama je nekako imala više strpljenja za moje bubice, ali tad sam bila i mlađa, da kažem. Sada kad je tata došao, tata nekako... Tata je već na gotovo došao. Pa, da kažem, mislim, on je toga svestan, neće se ona ljutiti što tako govorimo, ali prosto on je i nekako meni veći autoritet i nekako on što kaže, ja se trudim tako da uradim. A kod mame je bilo, ali mama, šta misliš da ipak ne tako nego ovako? Bilo onako nekih, da kažem, mišljenja i razmenjivanja stavova. I sa tatom, kažem, nije bilo loše. U Riju nam je zaista falilo jako malo sreće i za finale, a onda je naravno sve bilo moguće. Ali, kažem, stvarno smo imali i mi dobru saradnju, ali nekako mama je ta koja je i ceo život uz mene, zna me dobro i nekako je ta saradnja bila nekako opuštenija i nekako laganija, bez nekih sada trzavica, nekako sa tatom je to više bilo profesionalno, onako da se sve uradi kako treba, tačno, dobro, da radimo, znamo zašto smo tu došli, a sa mamom je to bilo svega i druženja i... Stvarno onako, totalno dva drugačija pristupa, ali kažem, eto, imam i dalje sreću da odrastam u takvoj porodici, da su me oni odgajali i da smo isto na kraju krajeva poslu. Pa da stvarno mogu da učim od najboljih i da zajedno sa njima postignem najveće rezultate. Idemo polako mi ka Londonu. 2010. godine svetsko prvenstvo u Minhenu, je li tako? Jeste, tada prvi moj nastup za senjorsku reprezentaciju, još kao juniorka. To je bilo onako malo za mene jedinstveno iskustvo. Tad sam i ušla u finale i za 0-5 mi je izmakla kvota za London. Ali to prvo finale nikad neću zaboraviti, zaista onako sve oko tebe olimpijski šampioni, ti protiv njih se takmičiš, a ni sam ne znaš gde si došao. Što kaže moja mama, gledam te ovako, a pogled tvoj govori, mama molim te, vodi me kući. Bilo je onako baš stresno i ja kažem, očigledno se tad nije dalo, stvarno za neke stvari je potrebno iskustvo i vreme da prođe. Ali eto već 2011. godine na svetskom kupu u Koreji, osvajam tu kvotu, odnosno vizu za London, koja je sama po sebi bila meni ostvarenje sna. Znači, meni je bio cilj da odem na olimpijske igre, pogotovo što u streljaštvu prve olimpijske igre uglavnom se kažu bacaju u vodu, jer vi najbolje neke svoje rezultate postižete 25. 6. do 30. 32. godine. Tako da niko od mene nije ni očekivao niti tražio da ja sad, ne znam, ja napravim neki veliki uspeh, ali tada, sa te tačke gledišta 2011. to je bilo ostvarenje svega što sam ja želela i prosto, znate, kada za nešto radite i to ostvarite, najsrećniji ste na svetu. Uz AMS osiguranje obezbedite. Kasko osiguranje. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Olimpijada 2012. godine, London. London, grad koji će zauvek meni biti jako drag i predivan i koliko god ponekad je tmuran i kišan, meni će biti uvek najdivniji. Jedinstveno iskustvo, prosto znala sam šta me čeka, tu su bili zaista savjeti i od mog oca i od Jasne Šekarić, od svih tih vrhunskih sportista koji su mene to gledali kao svoje dete, streljačko dete, tako da dosta savjeta i nekako znala sam gde idem i šta me očekuje, ali prosto kada sam došla tamo shvatila sam da to nije ni desetina onoga što su oni objašnjavali. Prosto ta atmosfera vas toliko opije i toliko vas baci u neki drugi svet da se često desi da sportisti i strelci uopšte ne mogu da pruže svoj maksimum baš zbog te euforije, te atmosfere. Kada vi ručate u istoj mezi sa najvećim imenima sporta na svetu, kada se igrate u istim igronicama, šetate na istim mestima, prosto nestvarno i koga sve upoznajete i pratite. S kim ste se fascinirali? Pa iskreno, tada u Londonu meni jedina želja bila da upoznam Novaka Đokovića. On tad meni je bio idol i prosto mogao da dođe bilo ko svetski, onako bitan i poznat, prosto njega da upoznam i onda sve okej.
Tako da naš susret je bio onako, kažem, uvijek se njega sećam onako sa nekom toplinom, onako ko srce, stvarno je bio i prijatelj od samog starta i super jedan dečko, zaista, onako i opustio me i mislim da ta njegova energija nekako se prenela. Prenela na mene, tako je. Tako da, eto, i u Riju smo zaista, imamo stvarno lep odnos, tako da, eto, on, ali od tih nekih, da kažemo, svjetski poznatih imena, recimo, Conga, onda Serena Williams, uglavnom teniseri. Videli smo da i košakaše američke, ali oni su uglavnom bili onako po strani, oni su ipak veće zvezde. Zatim sam upoznala španski košakaše, oni su mi bili super nekako, su baš bili prirodni. Ali uglavnom sa našima, kažem, eto, i Novak Đoković, i Čavić, i Ana Ivanović, Minjana Jedanovski, koja mi je do danas jedna od najboljih prijateljica, tako da ne bih mogla nikoga da izdvojim, prosto te igre su za mene bile jako posebne jer, znate, kad osvojite medalju, to onda svi slave i onda su svi srećni i zbog tebe i zbog uspeha i nekako pamtim i najbolja slavlja i najbolje žurke i komentare i sa mnogima se družim i dan danas. Tako da to je nešto što zaista nikada neću zaboraviti, te igre posebne. Hajde da kažemo kako je krenulo. Krenulo je sa prvo vazdušnom puškom za koje sam ja bila spremna. Ja sam kvotu za London osvojila baš na toj disciplini i nekako smatrala sam da to ne da je moja jača strana. Obe discipline sam ja jako volela i spremala, ali ova je nekako bila prva, ne znam, nekako sam očekivala od nje. Međutim, sama ta činjenica da dok vi gađate svuda vidite olimpijske krugove, svesni ste veličine takmičenja, svesni ste svega, a ti si tako mala, tek si došla zbunjena, nekako nisam uspjela da dam svoj maksimum. Ja sam se trudila i stvarno sjećam se da sam posljednju kap onako ostavila na materijalni ništa što se kaže, ali jednostavno to nije bilo dovoljno ni priblizu za finale i jako sam bila tužna posle toga. I nekako, nije da su mi lađe potonule, ali prosto ja sam nekako pobednički, da kažem, imam pobednički duh. Da. I nekako, ok, ja sam mlada, možda nije moje vrijeme, ja to ništa ne prihvatam. I onda je jako sam teško nekada sve to prihvatala, pogotovo porazi su mi jako teško padali. Ali onda stupa na scenu? Onda mama. Mama, naravno. Doduše, bilo je i par situacija. Tada smo imali, Čavić je zauzao četvrto mesto, Novak je zauzao četvrto mesto i nekako atmosfera je bila teška. Sve za malo i već se pričalo, pa dobro, ako oni nisu, pa ko je taj sljedeći ko će da uzme medalju? I niko nije ni pomislio na mene, niko nije ni pogledao u mene, a sećam se nas par devojaka smo sedeli u sobi. Sećam se da sam se baš zamislila i rekla, pa čekaj, zašto niko ne spomene mene? Pa možda ja budem ta. Jo, srce moje. I ta rečenica je onako, ja mislim da je to što treba da klikne da biste vi prešli tu neku granicu i stvarno napravili razliku između sebe i drugih. I tako je i bilo. Međutim, to jutro, pred samo takmičenje, ja sam toliko bila nervozna, uplašena. Prosto, znala sam da vredim, znala sam da imam taj rezultat u svojim rukama, ja samo treba da odradim sve kao na treningu i sve će biti u redu. Ali prosto taj neki strah jednostavno obuzme vas jako lako. I tad je mama, pošto me jako dobro pozna, je imala jednu, da kažem, scenu. Napravila je neku kao malu svađicu koju sam ja shvatila ozbiljno. I onda sam bukvalno do streljane mislila samo o toj svađi i šta je ona htjela da kaže i zašto se ona sad svađa sa mnom. I nisam ja tako mislila i šta je sad problem. Tako da, kad je počelo takmičenje, prosto onako iz te priče sam ja bacila u svoj neki automatizam. Ljuta na mamu. Ljuta na mamu, onako puna inata i sad ćeš ti da vidiš. I ja sam sve radila onako baš kao na treningu, nijedne sekunde ne razmišljajući niti gde sam, niti kako je takmičenje. Plus je bio što je pored mene gađala moje jako dobro prijateljice iz Slovenije. Pa smo se u toku meča čak i šalile, bacale kosku pa koja je bolja, koja nije. Tako da je skroz bila neka atmosfera kao na treningu. I to je nešto što ja recimo nisam uspjela da prizovem od tada nijedno. Nažalost, ali ja mislim da je to čar sporta i da je to taj izazov za koji mi svi jurimo, prosto da imamo takve dane kada, što umeju seljaši da kažu, okreneš pušku na glavačke i bit će sve centri. Tako da
Stvarno, taj dan je definitivno bio moj. I onda? I onda... Prvi zagrljaj. Ostvarenje... Ma svega, ne sna. Ja mislim da ono nije bio ni san. Ono je bilo nešto više od toga. Tata koji je bio u svojstvu selektora bio iza mene. Mama koja je posle meča rekla... Čerko, izvini. U stvari, ona kaže sine. Ali ja uvek volim da kažem čerko. Nekako čudno mi je sine, sine. Kaže sine, izvini, ali majka ne može ovo da podnese. Ona je bila na tribinama sa ostalim, sa Jasnom, sa Mirosavljom Nemanjom, sa svima iz Olimpijskog komiteta. I ja sam nekako, čim sam završila, ispustila pušku, videla moje ime tamo gde drugo, da sam uspjela da zadržim svoju poziciju, da sam se izborila. Tad sam samo mislila gde je ona, da li je dobro. Tata je onako odmah tu lete u zagrlja i on je stvarno onako muško je i stoički i prošao je kroz to 4-5 olimpijskih ciklusa, to je stvarno pozamašan broj. I nekako on je to stoički, onako naravno sa suzom u očima, ali čekaj, gde je mama? Tako da moj pogled je svuda onako tražio mamu, ali mnogi novinari su pokušali nekako da je dovuku dole, da je puste i taj zagrljaj, ja kažem, i u njihovom stanu onako stoji slika uramljena. I dalje ne znam ko je uslikao tu sliku, ali eto, hvala mu zauvek na toj emociji koja nikad ne može da se zaboravi. To je bila, inače, ostala je zabeležena u našim sportskim analima kao stota medalja, srpska stota medalja. Jeste, bilo je tu raznih polemisanja, da li jeste, da li nije, ali iskreno ja o tome nisam ni razmišljala, prosto... Neka mora da bude stota. Pa ako je moja, ja sam zaista ponosna. Ja kažem, ništa nije manje bitna od, ne znam, Andrije koji je dan, dva pre mene uzeo medalju. Mogla je njegova da bude stota. Ali eto, kada se priča o tome, stvarno onako srce mi bude puno da eto, pored svega toga, pa neka bude i stota. Tako je. Zatim, 2013. Evropsko prvenstvo u Osijeku. 2013. kada osvojite bronzu. Jeste. Jeste, prva medalja. Također je malokalibarska puška. Jeste. Pa evo kad pogledate, onako sve kvote su uzete na vazdušnu, ja sve veće medalje na malokalibar. Eto, upravo. Tu sam ja negde između. Stvarno nisam malokalibar volila kao mala, pogotovo što jako... A što? Pa jako je težak, znate, puška je teža i tu ima malo i trzaja i nekako za devojke mislim da nije to baš za nežne devojčice nekako. I dosta boli, stvarno, dosta treniranja i onda bole, ne znam, i lakat, i kuk, i noge, pa vi klečite, pa stojite, pa ležite. Čekajte, ovo novo pravilo do 2018. Šta ćemo sad? Stalno menjaju. Ja kažem, svaki put kad treba da se update-ujem, treba mi dosta vremena jer stalno nešto menjaju, pokušavaju da budu što atraktivniji. Naravno, ja ne bežim od toga, treba stvarno biti što zanimljiviji publici i privlačiti ljude da probaju, naravno i da gledaju. Ali opet, meni se nekako ne sviđa što se menja ta neka osnova, što se gubi ta neka draž, šta je streljaštvo u stvari, kako je nastalo, kako je bilo, prosto te neke finese se menjaju, ali ja kažem, prosto na nama je da se prilagodimo i da pokušamo opet da budemo u toj nekoj novoj najbolji. To je praktično izjednačavanje, ali tako sa muškim ovo sad? Trenutno ista količina, isto traje meč, tako da u principu sada nema razlike, sem što imate muške partije i ženske partije, ali količinski je isto i jako je teško, zaista, i treba će ženama neko vreme da se naviknu, ali baš zbog toga što ja mislim da, evo i već pokazuju rezultati, ovi neki novi, da žene stvarno kad upoređujete da jesu bolje. Tako da, ja ne znam da li je to što smo bili fokusirani na dve, recimo na dve serije, sad treba četiri, pa nekako kad si dve, ajde, nema veze, još dve. Ne znam koji je tu onako psihološki moment, ali eto, neke statistike pokazuju da ćemo možda biti i bolje od njih. Još jedna bronza iz Moskve, evropska, ali onda dolazi 2015. i evropsko zlato u Mariboru. Evropsko zlato, ali ja uvek volim da spomenem pre toga jednu anegdotu. Evropske igre prve u Baku su bile par meseci pre toga, dva meseca pre toga. I prve evropske igre ikada napravljene i spremate se za to kao za olimpijske igre. Kao za olimpijadu, da. I bilo je to jako puno treniranja, priprema. Bukvalno nemate privatan život, ništa, samo treninzi, odmori, znaš zašto treniraš i zašto sve to radiš. Ja uđem u dva finala na obe discipline i izađem bez jedne medalje. I posle toga padnem u depresiju. Bude mi toliko teško da pomišljam, ne da ostavim, ali pravim pauzu dok
dok ne prođe sve. To je toliko bolelo, toliko sam bila ubeđena da ja vredim za tu medalju, da jednostavno niko nije mogao da me ubedi suprotno. Ali tada i psiholog koji je deo mog tima i pre toga i sve ovo vreme i mama i prijatelji nekako su uspjeli da me izdignu samim tim što kažu pa čekaj, ide Evropsku za mjesec, dva, stani, ajde, ako ti Bog uzme ovdje, daće ti vamo, sačekaj, ajde, probaj, pa kako bude. Ja sam na to Evropsko prvenstvo otišla skroz onako spremna, ali s poljenim samopouzdanjem, totalno bez ikakve vere, bezvoljna, prosto idem pa ajde vidimo kako će da bude, ali bez te neke euforije, pozitive i tih nekih stvari. Ali eto, kažem, život baš ume da bude nepredvidiv. Tako da kad mi je bilo najteže, tad sam se setila tih nekih ključnih i rečenica i stvari koje su mi pričali i uspela da napravim nemoguće. Ono što je meni tada se činilo kao nemoguće, ja sam to napravila i videla sebe na prvom mjestu i ta medalja, ja kažem, možda čak i u rangu sa olimpijskom medaljom. Da, to sam imala priliku negde da čujem da ste to upravo izjavili, zato vas pitam. Zato što je bilo jako teško osvojiti je i uglavnom su kroz moju karijeru išle, ne znam, srebrne, bronzane, nijedna nekako velika zlatna i ta je nekako zasijala, ja mislim, za sve i poraze koji su bili kao juniorka kada sam bila i ne znam, sva finala koja sam gubila, što zbog treme, što zbog temperamenta, impulsivnosti ili bilo čega, jednostavno ona je bila onako kao kruna svega što smo radili. U Riju vam je pripala ta čast da nosite zastavu. Evo, još malo da mi je ostalo od našeg večerašnjeg druženja. Ne znam šta ću pre da vas pitam. Da pitam za ljubav prema košarci. Ja ne znam odakle da počnem. Mogla bi do sutra da pričam sa vama o ovim, da kažem, iskustvima. Rio, nešto što je i za mene i za moju porodicu predstavilo veliku čast. Ja kažem, otac je bio olimpijski šampion i nikad nije imao prilike da nosi zastavu. Tako da je to onako za sve nas bilo... Yes. Bilo je polemike da li da prihvatim, ne prihvatim, gađala se sutra na ujutru, pa to je teško, svašta nešto, ali na kraju je ispalo tako kako jeste i ne želim prosto taj osjećaj kada sam ja kročila na Marakanu i kada sam nosila svoju zastavu, svoje zemlje, kada su svi moji prijatelji i kolege izašli za mene podržavajući tu našu povorku, prosto nema s čime da se meri. To je nešto što se jednom desi u životu ili se ne desi. I mi smo bili veoma ponosni. Ja se nadam da sam bila na visini zadatka, da smo onako stvarno bile i lepe i dostojanstvene i stvarno smo imali divne, da kažem, odore i uopšte da smo plenile. Tako da ja sam samo pozitivne komentare čula što su me onako jako, jako dirnuli. A što se tiče košarke, ljubav koja će da traje, ja mislim, zauvek. Tako da sad više malo i pratim i ušla sam skroz u štos, znam kako i šta i pravila i pratim i klubove i skroz sam u tome. Zbog mog muža, ali jednostavno, eto kažem, to je sad moj život i jako se dobro snalazim u tome. Koliko često ste na relaciji Beograd-Kazan? Pa bili smo dosta zajedno ove godine jer sam ja imala malo dužu pauzu. Ali evo, već mjesec dana nismo zajedno i onako kriza. Jako je teško, da. Navikli smo skroz jedno na drugo i stvarno dobro. I plivamo zajedno i organizujemo se. Pre je bilo teško kad je bio i Rio i pre Rija. Jednomjesečno smo onako uspjevali da se vidimo. Ali ja kažem, to je sve vredilo za neke druge ciljeve. Sada je nešto drugo prioritet. Tako da oboje znamo šta želimo i tome se posvećamo maksimalno. Tako da to sve mora da ispadne na dobro. Nećemo da čekamo da se družimo posle one sljedeće olimpijade. Pre toga očekujemo da se ponovo družimo ovdje kod nas u studiju, da nastavimo još neke priče. Hvala vam puno na pozivu, bit će mi zadovoljstvo. Zaista. Meni je bilo zadovoljstvo. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Za sve radosti koje ste nam priuštili. Hvala. A hvala i vama što ste se i večeras družili sa nama. Do sljedeće emisije, sljedeće šampionske priče. Laku noć.